A što ti znači da ostaviš pojiš? Što ti znači? Da sam da uzem jabuku, ali ima tri jabuku, neću da jedan. Što se jede nešto? Jedi jabuku. A neću ima tri, neću pojedan tebi. Ako nemaš ništa. Ne kapiram što ti vidiš na mene. Šta? Što ti vidiš na mene, ja ništa ne kapiram. Ti se ljutiš na mene, zašto tebe ne, tamo neko moj, da li negotivi, ne znam što si ti rekao da on nije moj prijatelj. Ti se ljutiš na mene. Kako ja mogu, šta ja tu mogu da radim, ne kapiram. Šta, kako ja odavde da utičem na nekog koje spolja? Ne možeš da utičeš na što ja si rekao, samo... Pa kako, a što se ne kapiram, što si ti ljutiš onda na mene? To isto kad bi se ja ljutila na tebe, što prošle godine mene tvoja mama nije volela. Šta sam ja, kako sam ja ovo, šta sam rekao? Šta ti rekao? Kako sam ja ovo, šta sam rekao? Šta si rekao, mama nemoj da komentarišiš. Ovo je poslednji put da si se oglasili ili bilo šta sve. Kad izađe možda da se to uopšte više ne dešava i da ne pada na pamet takve stvari da radi. Ti si rekao, nemoj da komentarišiš niti bilo šta. Ne, nemoj više da se me, nemoj slučajno da se mešalo ili te oglašao. Rekao sam, pa je li ispalo da sam se odrekao ja mame? Ne, to je bilo pitanje. Ne, zato što sam ja rekao. Ja sam rekao, više nemoj da sam čuo da si bilo šta rekla ili nešto slično. Sve šta imaš rešit ćemo na... Ja sam tako rekao. Isto je bilo kao da sam ja tražila tebe, e, reci to, reci to. Ja tebi ni na trutku nisam rekao, reci to, reci to. Ja sam lepo ustala, rekao sam, ako ne poštujete moj izbor ili mog dečka, nema potreba poštujete mene, niste mi ni prijatelji. U čemu je problem? Ja ne znam šta više drugačije da kažem. Šta da kažem? Ne, ja sam rekao, ti kada si, samo ono što ti je Milan sinoć rekao, juče, samo ti si... Išla ovamo i onda si samo tek na kraju rekao, zato ja nisam to, meni ne interesuje, ja neću ovo... Dobro, sam ipak rekla. Da, ipak, ali ispadne da ti si, razumeš, izdao me, ja sam mu rekla tako sve i on tek na kraju si... Ali ja sam prvo se bazirala na prijateljstvo sa njim. Mene on ne interesuje, niti ja ću ustati, ja ću imam šta da... Ja neću samo da, ovo ću samo kažeš da ja nisam to, da nisam... A neću da neko pravi od mene, Ana, nešto što ja nisam... Ja ne znam, ja se prema tebi, ja letim oko tebe, jebote, napolju, brate, mili... A sam ja to rekao, ali su mi rekli da Milja nima dokaze. Ne mogu to previše, nije ovo lagano, razumeš, zato sam rekao, ali ovako ja ne želim, daj Bože da ne interesujem, razumeš, niti da pričam o, šta je, nisam došao ovdje pričam o nasilnici, niti ja tebe maltretiram, niti slično. Jesi mi ja što potegla tu temu? Pa nisi potegla, nego ti kažem. Ti pričaš meni konstantno, samo prebacuješ meni, niti sam ja potegla tu temu, niti bilo šta. Dobro, zato ti kao, ako bude tako i tako i gotovo, nadam se neće još biti neka glupava tema, totalno. Čuo neko priča šta ti i ja šta smo u stanu, šta je, van pameti. Se razvijaju filmovi dovoljno, ono, ne interesujem. To gledaj tvoja porodica i moja. Razumeš? Znači, glupa priča, totalno. Ne bole kurac, ko što ja ti kažem, samo za ne interesujem. Tako i čao, nema više. Ako neko brine oko devojke i sve gleda, to sam, brate, ja, na sve načine. Nikad nisam zvolio ti bilo šta fali, da se osjećaš neko, sve, znači šta god, kad god. A posebno ne želim da neki koji ne mogu da mi priđu, da me stavljaju u bilo kakav loš glas i slično. Niti bi zvolao da se osjećaš ugrožen, niti bi te omalovažavao, niti te spuštam, niti ti ljubomorišem, niti ti branim nešto. Ne znam. Sa mnom u vezi svu slobodu imaš. Sve, ja ne znam da li zamerku neku za nešto.
Pa, se ja ponašam tako, ne možeš ti meni da zamisliš što kad se ja ne ponašam nenormalno ili bilo šta. Ne. Normalno, pa nema šta da mi zameriš. Ne, nego ti kažem da li ja ne ti meni, nego tak ti meni možeš da zameriš, ne kažem ja za tebe. Ne, ti si rekao da se sad pričao o sebi. Ne, pa ne možeš kad ništa, ja kad da li sam ti prebacio nekad, da li sam ti nekad ne nešto ljubomorisao, da li sam ti ovo, pa mogao sam. Za šta? Mogao sam. Pa prebacio si. Pa mogao sam. Pa nisam ti prebacio kako bi neko drugi prebacio. Pa ja ne bi ni bila sa nekim drugim u vezi da je drugačiji, ti kapiraš? Ja da je neko drugačiji prema meni, da se neko ponaša odvratno prema meni, ja ne bi ostala ni dan u vezi. Pa ja se ne ponašam odvratno prema tebi, pa, razumeš? Pa upravo sam zato ja s tobom pa, u vezi. Pa ja ne bi, ja ti kad bi ti mene, ja ne bi, brate, bio s devojkom neko koja piša po meni, razumeš? Koja me ne poštuje 2%. Pa dobro. Pa. Šta je tu sve čudno? Pa ništa. Ne varam te, ne izlazim. I kad odam negdje, s tobom se čujem konstantno, ti si mi gledao, ne bi mi palo na pamet nešto da... Van pameti sve, bre. Za mene samo ti postojiš. Da jedno ti napadaš mene, zašto ne napadam te, izjavio? Ne, da, napadam te, ne možeš da nagovoriš da ja tebe napadam. Dobro, konstantno ja, zašto nisi ovo, zašto nisam ono? Zašto je on to izjavio tako, pa ne znam, a to, nije tako? To kad izađeš ti vidiš svi, mene to ne... To između tebi i njega, to je... Postavljaš mi pitanje konstantno meni. Ali to je... Svi meni postavljate pitanje, što meni postavljate pitanje? Pa zato što ti i on je tvoj drug. Okej, ja sam rekao da je moj drug slagao, šta dalje da kažem? Dobro, tako si, tako, nemoj onda da... Od vana kulina, znaš i sama kaže stara kad priča pa kad ide, kad zavrti, kad priča 6 sati. Dobro je bila tema, prošla ne kažem, nego ti kažem za ubuduće, razumiješ? Kažeš direktno, čao. Bilo i prošlo na interesu. Ja sam nikog nikad ružnu reč rekao nisam. Milion stvari za nas ni ne interesuje. Prošli, čao. Tema se završila i gotovo. Ti kažem ovako za u budući. Vi tu? Šta? Če biti tu? Da. Odi tamo.
Čekaj. Nemoj. Čekaj. Pusti me. Neću. Čekaj. Ne. Što tebi dobacim ruku u nos? Pa ubacim napravo. Evo sad ću reći. Mama, šta? Šta je ovo? Jebote, kako si ti jebote? Pogledaj. Joj! Šta si ti? Mafijaš u stvari? Kako ona to iz mafije? Pingvin. Ne, neko ljubi nešto izaviti i okriviš me. Ne, Ana, dete. Ajde, Lili, evo je Lilja, probudila se moja mama u tebi, idemo. Uže. Mama Lilja, ajde, reci mama Liljo. Ana, niko ne krivi tebe, sunce moje. Kako mi ne možete? Ti si juče cijel dan pričao samo o meni, zašto ja ne budem drčna? Kako da budem drčna, kad ne znam to da budem? Ne, kapiraš, ne mislim drčno, slušaj, ti izvređaš njega, da ti si ne, nego samo To. Ćao. Rekla sam to i to. Iko šta neko ima prije nekog, šta ne kapiram. Ja. I batale me, brate, dobro batalili sam s ne veze. Prošlo je, ali ti kažem, brate, kad budeš, kad budeš nešto, kažem na pitanje, odgožiš pitanje, čao. Ko sinoć kad si ustala, kad si je pričala za seks? To te pogodilo. A vidiš kako si tu, a? A vidiš kako si tu, ono kako je tu... Teko, a šta štucaš, šta? Izvini, to je tako. Šta? To te pogodilo možda? Nije me pogodilo, nego vidiš da te kako... E tako, lepo kao kažeš. Kao čemu baba ušla. Pa zato što si konkretno odgovorila na, direktno na pitanje. Pa i ovom sam direktno, a vi ne želite da... To razumete ono što ja... Ja znam da si ti razočana da ovo dono razumeš, ali... Malo ako on i ti, ali gotovo. Bilo prošlo nekad, nego ti kažem, pa kad imaš kako ti se odgovoriš. Ne interesuje ta tema ko mene su, ne. Sam sigur što si rekli, čao. Ti se gledalo niko ni da priča ništa. Ja nisam ispričala, ne bi bilo ovo, ne bi niko lagao drugo, ne bi privličavali stvari. Ne, bitno, neće sad, ne interesuje više šta priča. Niko ne ispriča kažem, onako kako jeste bilo. Ana, ja ti kažem za u buduće. Pa niko ne može da ispriča kad ti i ja znamo, a pritom što ti si ono... Što znači ti na, ono? Ti na moju običnu priču samo kažeš da vičem o tebe, a ja niđe veze, ni uopšte ne vičem. Nemoj da mi govoriš da vičem, više imam fobija toga. Kad ti nešto pričam, govoriš da vičem o tebe. Dobim temperaturu. Dobim temperaturu, sad možeš da viče na te, čisto da ti kažem. Svikao. Ljubi, znaš koliko sam te razmazio, jebote, život. Znaš me ti uopšte razmazio, ti si vikao i okrenuo se prema meni i počeo se da viče na mene, isto kao mi. Ljubi, ja sam se usrao koliko sam... Zemljavaš ti sada? Ne obrađi ti sada. Ajo, mama moja. Kako se uvačiš? Ja, Ljuljo, šta napravi smo mi od ovoga? E, sad se šlitaš i moju mamu. Ne, šlitam se, ja ne želim. Jedino Ljuljo razume. I kad piješ kafu, se mene ugovaraš. Pa naravno, pa, ugovaram to nego piješ. Znaš, to je šlitanje klasično. I tetki se mu još šlitaš. Ti zaraz tego na kopercie. Jedziemy. Jedziemy.